Zna li neko za minutu zapržiti čorbu ljutu? Imaš to i jedan način ako uzmeš pravi začin. Piletinu slatku finu pekla u crvenom vinu. Samo da se svidi mužu, samo da se svidi sinu. O, kuhinja je naša bajka. O, kuva majka, kuva... Dobrodošli u vaš omiljeni kulinarski šou Majke i Snajke. U drugoj smo nedelji pete sezone. Bilo je tu zanimljivih druženja, bilo je tu finih jela, a bilo je i nekih diskutabilnih eksperimentalnih jela. Slobodno kaže nikakvih. Pa da, a šta ti kažeš na sve to? Bilo je nikakvih, kažem. Bilo je nikakvih, nego na šta sam ja primetio, Seko? Evo, ja moram budem samo kritičan. Počeli smo već 7. i 8. dan, ja još nisam ti ništa poklonio, jel tako? Ma ne moraš, ma pusti. Ne moram, a? Ma jo. Pusti. Ma ne mogu, ja sam spreman, pošto znam da voliš da kuvaš i da si igraš. Evo vidiš. Znaš šta je ovo? Jao. Jao. Spremio sam potlu pa da možda praviš kuglice, sad su dinje. Ovo razno razne, dinje, lubenicu, jeste. Sladoled, šta god. Tako zvani aušteher, pa puter onako, znaš ono. Au? Aušteher. Šteher. Aušteha. Aušteha. Jeste, kuglice, ja. Dankeschön. Dobro, naučili smo još jednu novu reč koju ćemo od istog momenta zaboraviti uz Rašu. Podsjetit ću vas. Hvala ti, Rašo. Ja naočare sam poručila. Molim lepo. Nevezano za to, ja malo eto da te razmekšam. Pa dobro, stižu. Mi ćemo o našim darovima govoriti u narednih sat vremena, Rašo. A sada je vreme da naš šou počne! Vreme je da se prisetimo ko su naše snajke. Sa nama su Aleksandra, Anđela, Kristina i Đorđina. A za nas kuva Jovana. Dobar dan. Naravno da su tu kao i uvek naše majke, neizbežni deo našeg takmičenja. Večeras ocenjuju Biserka, Mila, Irena i Olivera. A kuvamo sa Stojankom. Dobrodošle dame. Hvala, bolje vas našle. Kako ste vas dve? Super. Spremno da kuvate? Ko zapete puške. Bravo, dobro. Među retkima ste koje su prvi put kod nas, to znate. Od prilike. Ali zbog toga vam nećemo gledati kroz prste, samo da znate. Ali vam želimo sreću. Hvala. Dame, ako ste vas dve spremne, ja mislim da je vreme da upoznamo i Mladena. Mladene, dobrodošao kod nas. Hvala, bolje vas našao. I ti si među retkim muževima, tačnije sinovima koji su po prvi put ovde. Jeste. Jel znaš šta treba da radiš uopšte? Pa znam. Znam, od prilike. Odigramo kolo, onda spremiš nešto, skuvaš tri špage, dve zvezde, jedan salto. Može. Dobro. Ali pre svega toga, bilo bi lepo da ti podržiš svoje dame. Naravno, dobro. I da odabereš nešto lepo, hoćeš? Hoću, naravno. Ajde, biraj jelo sa Rašom. Prvo da izaberemo jelo. Izvoli, stani ovde pored mene. Pet polja, reci broj. Pa evo, recimo šest. Šest. Da. Iza broja šest je... Teleće kapama. Izvoli, stani ovde. Kapama. Kapama, kako ti zvuči? To lepo, bit će to dobro, mislim, znači da se dobro snađe. Jesi jeo kapamu, jel voliš kapamu? Volim, volim, da obožavam ono. A njih dve, da li to znaju da spreme? Mislim da, da. Biće samo pitanje ko je bolje. Pa kapamu spremam, ali retko. Retko, zaista, ali spremam je. E onda da saznamo, prvo sačekaj samo minutu, da vidimo ko će kod koga u kuhinju. Ko se s kim druži danas, ja svakako bih volela kod svojih majki. Aha, dobro, sad ćemo. Продукција може да одлучи ако сме. Па како случајност, јас сум опет код мајки. Јо дивно. Овако, заузми ти своју позицију кроз плава врата на пијацу, сачекај своје даме, а вас две на засед спремите се са набавку. Драге даме, пошто вас две нисте до сада учествовале, ја ћу вам рећи правила. Имате два минута да покупите све потребне намирнице са списка који ће да вам чита ваш sin, odnosno muž. Za svaku zaboravljenu namirnicu bit ćete kažnjene sa 2 minuta manje vremena za kuvanje. A vaše vreme za nabavku kreće sad! Srećno! Trk! Da vidimo da li Mladen obara rekorde u brzini čitanja ili je on jedan nošalantan tip. On nije ni počeo. Teleći file. Sad je počeo. Pa dobro, 15 sekundi mu treba da počne u redu. Tako je, Mladene, čitaj sve po redu, non stop, ponavljaj spisak. Beli luk, a leva paprika, kiselo mleko, peršun,
Mladene, smeš da ih navodiš, ali ne smeš namirnice da im obacuješ u korpu. Deleći file, mama. Smeš da kažeš gde šta stoji. Mladi luk, prazi luk, crni luk, beli luk, aleva paprika, kiselo mleko, peršun, pute. Pošto svi uzmu, otkinu nam dekoraciju. Pa to bi trebali da sklonimo. Mladi luk. A stvarno izgleda ovako kao pravi. Pa da. Aleva paprika. Ne vidim prazinu. Kiselo mleko. Ja bi se zaleteo sigurno da skinem svenca kao dobar. Aleva paprika, stop. Teleći file, spanać, mladi luk, prazinu. Još 50 sekundi. Crni luk, beli luk, aleva paprika, kiselo mleko, peršun i puter. Aj sad ponovo. Teleći file, spanač, mladi luk, prazi luk, crni luk, beli luk. Još 40 sekundi. Aleva paprika, kiselo mleko. Na šije se jaka pamet sećam. Ja niče. Od batlaka, sose. Ako se sećaš, to je obeležilo i prvu sezonu, čini mi se. Ajde, ženo. Odlična je, bila vrhunska. Beli luk, aleva paprika. Još 20 sekundi. Puter i peršun. Malo frižider jedan, malo drugi. Mladi luk, prazi luk, crni luk, beli luk, aleva paprika, kiselo mleko. 15 sekundi. Peršun, puter. I još 10. 10. 9. 8. 7. 6. 5. Beli luk, 4. 3. 2. Napustite pijacu. Gotovo. Snajka, napusti pijacu. Napustite pijacu. Izvolite. Evo da vidimo kako ste prošli. Je li bilo strašno? Jeste, jeste. Evo ti ovdje stani ovdje na sredinu. Na sredinu, tu. Bilo je strašno. Mladene, kod nas kažu pokloni se i počni do belog kruga, molim te. Prvi sastojak je teleći file. Teleći file. Teleći file, kod vas. Tu je. Tu je. Je li to file? Seko, izvini. Čekajte, čekajte. Meni se to odavde čini da je to svinjski vrat. Vrat. Je li jeste? Vratić. Dobro, dva minuta manje. Izvinite što sam vidio. Sljedeći sastojak je spanač. Spanač. Tu je. Tu je. Dalje. Mladi luk. Mladi luk. Ovdje ima koliko hoćete. Tu je. Tu je. Prazi luk. Nema. Nema. Četiri minuta manje. Kod nas je tu. Crni luk. Crni luk. Crni luk. Tu je. Evo ga. Beli luk. Beli luk. Nije ovo stiropor. Nema, šest minuta manje. Šest minuta manje. Aleva paprika. Nemamo. Aleva paprika. Osam minuta manje. Ovdje ima, kod vas nema. To je koliko minuta? Osam minuta. Osam, dalje. Kiselo mleko. Kiselo mleko. Tu je. Tu je. Bravo. Dalje. Peršun. Tu je. Tu je. Dalje. I puter. Nema. Nema, deset minuta manje. Šta nema? Nije ovo strašno stvarno. Puter. Obje po deset. Ne. 10 minuta manje. Dobro, zaboravile ste 5 namirnica, to je 10 minuta manje. To nije ništa strašno, verujte mi. Mladene, tebi hvala, a vas dve se spremite za kuhanje. Vidimo se, Mladene, kasnije. Hvala ti. Lepo ćemo jesti, volim da jedemo, lepo ćemo jesti. Što ga žena ne baci u ovome, nego ga ovdje frcka. Tražujem rudu, zlato i ostalo. Jao, pa znao je ovaj tvoj muž koga će da oženi, bre. Kad sam bio na treningu za čokoladu, trening za čokoladu, kako bi rekao, master klas. Trening za čokoladu. Dragi moje dame, pre nego što krenemo sa kuvanjem, imate pravo na tajni sastojak. Izvolite na pijacu, odaberite po jednu namirnicu koja će vaše jelo učiniti boljim i lepšim. Ajde, gotovo. Majka kaže, ja imam ovdje, neće. Dobro, ima pravo. Snajka, izvoli, ti uzmi. Slobodno, pa ima pravo žena. Ima ovdje, našla je kurkum. Dobra li ideja jeste bilo, recimo, uzmete neki sastojak koji bi napravio tradicionalnije jelo, ukus. Kurkuma je odličan za... Dobro, čeri. Dobro, okej. Poenta ovog biranja tajnog sastojka je u tome da Snajka napravi nešto malo modernije, a majka nešto tradicionalnije, na bilo koji način. Ali dobro, okej. Jovana, ti si odabrala cherry paradise, pretpostavljam, dekoracije, jel' tako? Pa da, mislim da tu sad ne može nešto mnogo da se eksperimentiše. Tako je, ali možeš u dekoraciji, da. Tako je. Dobro. Cherry paradise sam izabrala za tajni sastojak da bi malo aranžirala jelo, da prosto izgleda malo lepše jer je kuvano. Brzo mi reci, svoj proces.
Tri, četiri rečenice. Prvo ću luk sav koji imam da stavim da se dinsta. Dobro. Na malo ulju i malo vode. Meso ću da... Možda malo da propržim, brašna nisam uzela, eto, to je jedino. Nema veze, ima tu, doreću ti. Okej, malo ću ga propržiti da prosto sadrži svoje sokove i da malo ubržamo proces kuvanja. To je već 50 rečenica, on je rekao 3-4, izvinjavam se. Dobro, i onda ćemo to da ubacimo, da spojimo. To je to. Bravo, dobro, super. Vi ste rekli tajni začin vaše kurkuma i rekli ste da je idealan za ovo jelo. Kažite mi na brzinu kako ćete pripremiti jelo, onako na brzak. Pa, prvo ću da udinstam crni luk. Umeđu vremenu ću da isečem na komadiće meso, da bome. Onda dodam meso u taj crni luk. Pomešate to sve? Da, da. Kasnije ide praziluk? Praziluk, s obzirom da je nežniji, ja bar tako radim. Dobro. Onda, pošto je mlada spanač, ja ću da ga malo potopim u vreloj vodi, neću da ga kuvam. Pa on je mladi, da. Da, da, on je mlad, pa ću malkice da ga isitim i onda ću da dodam pavlaku i to je to. I začine koje... Vidi se da ste vi iskusna kuvarica, domaćica. Svaka čast, dobro, Rašo. Da li može ovo jelo biti gotovo za 50 minuta? Sa telećim meso može. Bravo, dobro. Ako je tako, spremite se, jer vaše vreme za kuvanje kreće, da napravim kosu, sad. Srećno! Srećno! Mislim da će nam biti sasvim dovoljno vremena. Smanjit ćemo malo proces kuvanja, prženja mesa, tako da imaće dosta vremena dovoljno. Od 10 minuta nije mnogo. Ako se dobro organizuju, stići će. Seko, molim. Voliš ti kapamu? Pa ne baš. Ne baš? A za koji bi ti... Božić. Za Božić? Da. I ja bi za Đuđevdan. Pa dobro, ja bi za Božić napravo. Ali... Verovalo ili ne? Ili za Vaskrs ili? Pa eto, za Vaskrs može, jeste. Za Vaskrs se sprema tradicionalno, ali ima tu i logike. Pošto se ovo jelo inače priprema od jagnjetine. I onda, tako je, na proleće mlada jagnjetina, mlad spanać. Uf, jagnjetina za kapamu. I mlad luk. Ti i ja smo mladi pa se ne jedemo, Rašo. Pa ne, ne. Pa se ne jedemo. Da. Nikad te nisam pitala, Rašo, što ti ne piješ kafu? Hoćeš iskreno da ti kažeš? Kažem iskreno. Sećaš se ove prošle nedelje da sam javno nešto obećao, da si mi isprozivala i tako dalje. Da ne pušiš, to je. Tako je. Odvikavam se i od kafe, zato što mi kafa traži cigaretu i onda ja jednostavno izbegam. Kafa traži cigaretu? Pa to ti mozak traži cigaretu. Pa mozak traži svašta nešto. Kafa ne traži sigurno. Mozak traži, ali ja mu ne dam. Da uzmem jednu lopatu pa da te izlopatam, da viš šta će da mozak da ti traži. Svašta tu nešto ima. Ja gledam ovaj mladi luk. Što niste rekli da donesem iz bašte? Znaš kako mi je lepo. A, lepa. Imam i ja isto. Jesi se malo uglavičio sad onako? Malo, pa ja volim ovo. Evo ovako volim. Imam i ja isto. Da. Bravo. Mogli smo doneti. Imaš baštu, Jovana. Bravo. Šta imaš u bašti? Pa svašta nešto. Svekar je isto penzioner, tako da on to uglavnom održava. Pa nemaš ti, on ima svekar. Ali ja sam jedina među jedinima koji volim da mu pomognem. Stvarno? A gde živite vi? Gde ste kad imate bašticu? U Sremčici. Gde? U Sremčici. A Sremčica? Lep. I jel živite zajedno? Da, da. I onda ti njemu pomažeš? Ti, mladen, svekar, svekar, pa tako je. Dobro. Volimo da deca imaju organsko, otprilike. Dobro, koliko imate dece? Troje. Jao, lepo. Da, imamo bebu od 10 meseci, jednu devojčicu od 4 godine i jedna, sad će u prvi razred. Jao. Da. Snajka se super snalazi u kuhinji, mislim da nema tremu i mislim da će spremiti jelo super. Dobro, jel ti radiš inače? Radim. Sad si na porodinskom još uvek ili ne? Jesam, imam 2 godine sada u porodinskom. Lepo. Dete, tako da sam... Ti si geološki tehničar? Jesam. Izvinite, šta to znači? To znači tehničko istraživanje minerali sirovine. Istražujem rudu, zlato i ostalo. Jao, pa znao je ovaj tvoj muž koga će da oženi, bre. Tako nekako. Jel to znači da ti bolje umjesto onog aparata možda nađeš to? Pa da. Pa da? Pa da. Narašlje. Čekaj, je li to terenski posao? Jeste. Jeste? I ovde je jako... Kako to izgleda, majke, ti možda mi objasniš to? Pa to je pravi posao rudara. Malo nije za žene. Nije malo za žene? Da, malo nije za žene, zato što... A dobro, tebi se to baš dopadalo? Pa jeste. U tom trenutku jeste, sada više ne. A sad više ne? Da. Dobro. Nije to posao za ženu i... Znači, ti često menjaš mišljenja, tijela si sina, pa sad više ne.
to ti se dopadalo, sediš, ne, samo da ne dođemo do muža. Nećemo do njega, to... do njega nećemo doći. Šalim se malo, a i ne šalim se. A, zanimljivo ti je jako zanimanje. Hoćeš da nam kažeš kako izgleda tvoj radni dan? Moj radni dan? Da. Pa ja jesam po struci ovaj to. E, ovo je greška. Šta je Raša? Pa nećemo da kuvamo drvo, je li tako? Moja. To smo pričali i juče i svaki da, dan. Da, ovde imamo dve greške, odmah da se zna. Koja je druga? Prva greška je kuvali smo varjaču, a druga greška je nismo oprali meso. Mislim da dva kaznena poena neće imati nikakav uticaj na pripremu jela. Dame, znate da kuhinje moraju... Još ovaj, ovaj. Moraju da se očiste, sudovi se peru, na kraju... Raša, šta misliš, jel one stižu? Kako ide tu proces? Da. Kako ti se čini? Ide, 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 okej, okay. Evo, gospođa... Vrlo malo. Gospođa, ovaj, ide to sve, baš onako kako treba. Vešti ste, da ne morate da iskoristite sav luk. I ja mislim da ne morate, ne. Stojanka, vidi se da ste vi dobra kuvarica. Vidi ti Stojanku, čoveče. Secka, Stojanka, pa ne staj. A nisam kuvar. A niste kuvar? Pa ne morate dobro, biti kuvar da biste bili dobra domaćica. Pa i nisam bila domaćica. Mi znamo... Ali ovaj, ono što da, znam, znam. Znamo da ste u penziji. A šta ste bili ovaj, pre penzije? Koja je struka bila? Ekonomista. Ekonomista? Gde ste radili, u nekoj firmi, banka? Da, da, IMT. IMT? Mm. Opa, lepo. Komercijala. Da, da. Lepo. Ne, ovo li svoj ništa posao? Nema ništa toga. Otišlo sve. Ali sva sreća, penziju sam stekla, pa tako. Sreća u nesreći. A dobro, penziju sam nasledila od supruga. Jel spremate vi inače ovo jelo? Ovo, da, da, da. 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 Kapamica. Da, nije baš ovo nešto često. Nije, i... jer ne vole ljudi spanač. Ima ljudi koji ne vole spanač. E, to me čudi, pravo da vam kažem. Ja sam odrastao na spanaću i sa mornar popojom, pa mi onda jednostavno... Ovo ide malo krupnije. Kako vi kuvate, tako vi možete. Ali samo nešto da vam kažem. Ograničeni ste s vremenom. Kad je meso krupnije, duže će mu trebati da se kuva. E, dobro, dobro. E, sad da pitam, Rašo, da mi obrazložiš rečenicu. Odrastao sam sa popajem. Jeste, s mornar popajem, crtač. Koje to godine bilo i kako si ti odrastao s popajem? Pa eto, 70-ih. Pošto popaj nije živ. 70-ih godina. I tako sam i počeo da jedem spanać kao i većina dece. Jer je to u stvari bila reklama za spanać. Da, da. Popaj crtani film. Jeste. Tako je. Pa onda ovaj, deca su zavolela popaja i uz popaja spanać. Biće dovoljno vremena da se spremi ovo jelo, zato što ne iziskuje mnogo vremena. Šta kuvate kod kuće? Retko šta kuva. Retko? Zarno? Da. Dobro. Pošteno? Ovaj... Pa pošteno, brate. Jednom nedeljno skuvam, to ima dva dana. Aha, vi skuvate nešto... za dva dana. Nešto... Obično nisam kući i tako. Dobro. Volim da putujem. Bravo. Volim da planinarim. O! To je, eto. Gde planinarite? O, imala bi sad da brojim. 5-6 planina sam. Ste bili na Rtnju, jeste sigurni? Da, Rtanj, Stolovi, ovaj... Sokolovica, Radan planina. Radan planina, lepa. Onda vamo na Zlatiboru, druga po veličini, kako se zove. Sad ću da se setim. Čigota. Čigota? Da. Puno, prilično puno. Varda u Bosni. Lepo. Volim to. Lepo. E, dobro, dame, znate da imamo kviz. Dva pitanja za Stojanku, dva pitanja za Jovanu. Stojanka, možemo da počnemo? Aj. Prvo pitanje. Da li Mladen priželjkuje četvrto dete i da li želi da to bude sin? Da. Da. Drugo pitanje. Koja od vas dve, po njegovom mišljenju, bolje kuva? Pa, verovatno... Snajka. Dobro, hvala. E, sada dva pitanja za Jovanu. Jovana, prvo pitanje za tebe. Koje je Mladenovo omiljeno jelo? Sarma. Bravo. A sada me pažljivo slušaj. Da li sve ćerke imaju imena koja počinju slovom ma da bi se slagale uz oca Mladena? Tako je. Stvarno? Da, to mi je bilo onako neka želja. Pa samo ja odskačem od toga. Jao. Dobro. Jeste, jeste. Mislim, pa ti možeš Jovana. Pa tako, otprilike, da. Ja sam mama.
Ja nisam Jovana, ja sam mama. Pa mama, Mladen. Počinje na M, tako da ja sam mama. Ako je dobila sina, treba da mu daš ime na J. Pa da, verovatno. Pa, malo i tebi, malo da... Prepostavljam da bi tako onda i bilo na kraju, da. Dobro. E, možeš sad ovo da prebaciš ovde, ovo ti je... Hoću, da, to sam i mislila, samo da malo još zalijem gore. Bravo. Evo, ovo ćemo ti ovde ovako. E, i sad pazi kad budeš dirala kasnije ovo bude vrelo od... Stavim, a? To je ugašeno, ne, tu je dobro, tu je dobro. Ovde, okej. Okay. Tu je super. Važi. E, taman imate sad, dok se vama krčka ovaj... ova kapamica, to skažem gulaš. Vi možete da očistite, operete sudove, očistite kuhinju, sredite to sve. Imate još 31 minut. Bravo. Da, vama to ide dobro. Hoćete da znate da vam je ringla nije na najjače, može i jače. Ne treba. Ne treba, dobro. Ne treba. Jovana, jel misliš da stižete? Da. Pa da, imate sad još pola sata da servirate. Da. Snajka mi deluje jako, jako spretno u kuhinji. Mislim da će stići sve da završi. Snajka je veoma opuštena i veoma se lepo snalazi. Jako je dobra atmosfera u kuhinji i svidela mi se. Ovo vam ide lepo, lepo izgleda. Stojanka, kad stavljate alevu papriku, je li pred kraj? Malo kasnije. Kad stavim ovaj brašno, onda stavim jelovu. Pavlak u kiselom neko što god, da. Da. Sjajno. Kako vam je ovde kod nas? Jel' kako ste očekivali? Zabavno. Zabavno. Juče sam se više plašila nego danas. Što? Pa ne znam. Aha. Kad se setim da ja danas trebam da kuvam, onda sam strašno bila pod tenzijom. Pa evo, vidite da nije ništa. I celu noć sam bila pod tenzijom. Stvarno? Da, da. Pa vidite da nema potrebe. Pa dobro. Čini vam se. Pa nema, stvarno. Pred kamerama je to. Ma kak? Ali zabavno je. Jeste. Interesantno. Ovde je veća trema, a ovde je sasvim drugačije ispred kamera. Kako sam se snašla, drugi neko cenio. I gde sledeće putovanje pripremate? Pa vidjet ću. Koja je sledeća planina na redu? Više imam, da. To mi je bukvalno ono, ja kad bilo gde dođem, kad vidim vrh, odmah gledam kad ću da... Odmah sutradan planiram da pođem, ali moram da imam nekoga sa mnom. Kako iseče luk malo pre? Da. Ja bi pre prste posekla nego onako luk. Opraste vi dobro taj spanać, mora bravo. Mora da se opere dobro. A mora, tačno. Može ono što pereš više ti spanać je kao da si ga donovi iz njive. I sad ćete, šta ćete sa spanaćem, šta ste rekli? Samo ću ga malo da... Tako, u vreloj vodi malo da opusti. Usitim ga i malo u vreloj vodi i to je to. Da, imate tu izuzetno vrelu vodu na česmi. Jeste. Samo je pronađite. Boga mi, vi ste prava domaćica, svaka čast. Ona je u vreloj vodi potopila spanać. Pa da mu treba malo minut. Bude ono. Što miriše taj beli luk? Pa ja više volim da ga seckam nego... Jesi ti malo spanać u vrelu vodu stavila? Ja, nisam i neću zato što je mlad. Dobro. Smatram da... Pa vidiš, svekrva je iskusnija, ona kaže mlad je, samo ću malo vrelu vodicu da ga prelijem. To jeste, to je istina, ali mislim da je zato, baš zato što je mlad, mislim da će lepše biti kada se stavi bez kuvanja. Dobro. Što ga žena ne baci u ovome, nego ga ovde frcka na ovome? U sitnim komadićima. E, vreme je za igricu. Mladene, evo ga Mladen. Mladene, dođi ovde kod mene. E, ti biraš, imaš čik odgovori 50-50 ili zadatak. Pa ja bi ovo prvo, čik odgovori. Prvo, čik odgovori. Dobro. To znači da ćemo da im postavimo pitanje. Ostani sa mnom da zajedno čujemo odgovore. Seko, budi nežna. Pa, potrudit ću se. Pitanje je isto za obe. Da li ste se vaze nekada pretvarale da je jelo od ove druge fenomenalno, iako je bilo katastrofa? Pa nisam, zato što je majka zna poprilično dobro da kuva, tako da to je sve po mom ukusu. Nikad nije imala peh da si ti rekla lepo je. Ne bi ovo postavljala. Pa nije, nikada joj nisam rekla tipa lepo je. Mogu da joj kažem je nije ti ovo bilo okej zbog toga i toga. Dobro, znači nisi pretvarala. Ali ne, ne. Dobro. Isto važi, Stojanka, i za vas. Izvolite. Jeste se nekad pretvarale da kažete da je Jovanino jelo fenomenalno, iako nije bilo nešto? Ne, uvek sam realna bila. Čak ni kad je tek stigla kod vas. Molim?
Čak i kad je stigla tek kod vas, pa nije ništa je stigla, znala. I kad je stigla. Tako dobro. Se uči. Tako se uči. Su iskrene njih dve? Pa jes, da. Yes. Dobro, ajde kaži, yes. Ako nisu slobodni. Pa dobro, da, ono. Malo? Jesu, yes, samo kad zagori, pa... Kad se pobije možda li kad zagori, šta onda? Ali dobro, pojede se to sve. Čekaj da te pitam, dođi vamo da nam lepo svetlo. Šta si, bežiš, brate, učeš u Fiat. Nego, kaži ti meni, kad zagori, šta se onda dešava? Pa ništa, ono, ispeglamo, Pa jesu ti, mislim, se ti nekad poliraš da je dobro, da je super? Pa da, da, uzmem posoli malo. Da. Verim da ja tačno znam kad je moj muž mene slagao da mu je fenomenalno. Ima super, ma odlično, i guta ovako kako da, da, tačno se vidi da glumi. Samo guta, on uzme so ili vegetu. Ili se posoli malo vegeta. Pa krene da soli. Vegeta i so. Dobro. Hvala ti, Mladene, izvoli, vidimo se kasnije na degustaciji. Pa ne, mislim da je pitanje bilo previše škakljivo, do duše za njih, zato što su jednostavno one tako prirodne i opuštene, nekom drugom pretpostavljam da bi bilo, ali svakako je njima dobro došlo. Imate još 18 minuta, hoćemo da stavljamo taj spanač. Spanač se uvijek stavlja kasnije zbog vitamina. Pa dobro, koje... da ne ispusti sve vitamine, ali tako, tako na vrelom. Je, tako je. Dobro, sjajno. Majke, kako ide Stojanki, šta kažete? Dobro. Super, odlično. Odlično. Stojanka, domaćica, smirena. Vide se. Yes. Smirena je, smirena, samo deluje. Samo mi stres ruke. Da. Drugačije. Ja ću stresiti. Mila, kažite vi meni, Mila, ja želim vas da čujem. Jel, okej? Okej je, okej. Saka coko? Molim. Kako ide? Super. Mi smo jeste spremala pravili. Nekad kapamu? Pa mi smo baš u emisiji pravili kad smo se takmičili u drugoj sezoni. Jel? Da, kako ispala? Super. Ja se nadam, super. Jesi je ikad posle toga napravila kući? Nisam. Naravno. Juš, to ovde izgleda dobro. Samo da vidimo i tamo. Da li smo pogodili čega? Slanoću. A, i ajde. I to je to. Ajde. Sad smo je malo posolili pa čekamo ajde, da moram malo i kuhnja da se obriše malkice. Aha. Mladen nam je dao dobar trik ako je ovo zagori, malo dobro ga posolite i zamaskirate ovo što je zagorelo. Njemu nikada nije slano, tako da, da on će uvek da posoli. Njemu, jel? Da. Znači, vegeta ako može po njegovom ukusu. A šta ti voliš da jedeš? Ja volim kuvana jela uglavnom i volim da kuvam. Mm-hmm. On meni, kad se tako šalimo, nekada kaže ja te ujutro ostavim u kuhinji i zategnem te popodne u kuhinji. Tako da stvarno dosta vremena i gledam da deca uglavnom imaju kuvano da pojedu. Tako pa da... naravno. Pa to svaka mama voli da kuva za svoje decu. Da. Jel deca vole sve ili malo biraju? Deca vole mleveno meso na 500 načina. Stvarno? U suštini, da. Sjajno. Idu u vrtić pa su valjda tamo i navikli. Da vidimo, tako je. Taman je došla da vidi kako naša takmičarka proba. Aj, ja bi možda još mrvicu soli dodala. Dobro. Eto, dobro. I malo bibera. Ja uvek govorim našim takmičarkama da moraju da probaju jelo i drago mi je kad vidim da to neko radi. Imate još 15 minuta. Prašo. Ti si već pred kraj, jel tako? Jel smijem da dodam vegeta malo? Kaži. Jel smijem vegeta malo? Naravno, slobodno. Eto. Sve što je tu okay. Smeš da koristiš. Okej. Okay. Bravo. Mislite, samo ovaj spanač da ubacite? Da. E, ništa to nije, jel da? Vi ste odabrali kurkumu kao tajni sastojak. Da. Jeste je već stavili? Ne. Ne. Još ne. To onako za kraj? Jeste. Dobro. Ne znam da li je vreme da stavljam, još i rano, a? Pa nije, 14 minuta. Pogledajte, pipnite meso, vidite ako je dovoljno mekano, znate da spanaću treba 3-4 minuta, ne više. Da. Jeste probali ovo vaše jelo? Sad ću da probam. Tek sam stavila vegetu. Aha. Dobro. Bravo. Servirate na 6 tanjira. 7. Tanjer je moj. Jel imate neku ideju za dekoraciju? Da li mogu u stvari gotova jela i da se dekoriš? Ja sam toliko konkretna. Za mene dekoracija. Vidiš. Dakle, na taj način niste kreativni. Meni je uvek neki izazov da se servira wow. Lepo gotovo jelo. Bravo. Wow. Da. E, to je to. Kad ste vi zadovoljni sa vašim jelom... Bićemo i mi svi. Vidjet ćete. Tako je, baš tako. Samo da se malo bolje ukrška i super.
Imate taman 13 minuta, bit će dovoljno. Ja mislim da će majka stići za 13 minuta da postavi jelo i da ga završi i da postavi jelo. E pa fino, vidi se da lepo rade, znaju, kuvaju svakodnevno, to je neka, da kažemo, neka rutina, to se vidi da kuvaju rutinski. Čim imamo mamu koja ima malu decu, odmah znamo da tu mora bude dobro i ukusno. I brzo. Da. A brzina je, ja mislim, tu najpresudnija. Jeste. Fino to rade, nekako su i lepo usklađene, sinhronizovane. Uredno, sve čisto, da. Bravo. I ono što sam primetio, Seko, tremu nisam primetio. Ne, nisi primetio, upravo si, ali Stojanka pridrže ovo. Ovako je rezala spanać. Kažem, Stojanka? Rekao, Stojanka, šta je s vama? Pa, kažem, mi... trema, noćas nisam spavala. Onda je dobro kontroliše. Raspuštala, šta ću? Da. Ja i nisam odlično, primetio, kontroliše. Tako da, bravo. Svaka čast. Trema je nije omela i to je za pohvalu. Lepo ćemo jesti, volim da jedem. Lepo ćemo jesti. Aplauz, molim vas, otpevali smo. Ovo je bila oda radosti. Kaži, kad bi mogli sad da ponovimo, nema šanse. Ne. A da nam neko kaže, ajde vam sad milion da ponovite, jao. Pa crkla. Ali samo da nije vremenski ograničeno. Pa bi išlo vraćanje u rekvert strake. Veri mi da ne bi naučili. Nema šans. Mili. Kilo je kilo, Seko. Boga bi fino. To je Rašinova kompozicija nastala u momentu nadahnuća. Tako je nastalo i kod Mozarta. To je trenutak, to je umetnost. To se desi. Zato se snimi na ploču, jer ne možda ponoviš više. Odmah. Odmah. Sreća što nas ovde sve snimaju. Šti čaj jedan? E, pijem. Piješ? Pijem. Pa gde ti? Eno ga tamo. Pa što ga nisi doneo? Brevo je. Već sam spržio malo jezik. Znači ne piješ, nego imaš čaj pa treba tek da popiješ. Ne da me laš, ako si pijem. Nemoj da me lačiš. Imam čaj koji treba malo da se proklede da bi mogo da ga popijem. Lepo. Hoće dođe na temperaturu tela i onda mogu da ga popijem next. A šta je temperatura tela? 37 stepeni. A to misliš? Jel ovo stavljamo u frižider? Čekaj bre, pa zar nije 37 temperatura već temperatura? Ne, temperatura tela je 37 stepeni. A vidiš ti sigurno to? 100%. Ne, to je kad imaš, kad meriš temperaturu, ti već sa 37, to nije temperatura. 37 sa 1 jeste temperatura. Da, a inače je temperatura tela kao 37 stepeni. Kad sam bio na treningu za čokoladu, i sad uglavnom se priča, trening za čokoladu, kako bi rekao, master klas. Trening za čokoladu? Da. Pa to je za mene trening, što mi ne upišeš taj trening, ne uplatiš. Jao da znaš da hoću. Sada ti normalno, pa to je najbolji poklon koji si mogao da mi prirediš. Jao da znaš da hoću. Trening za čokoladu. I to je tu u Beogradu. Ko me neko pita trenera, kažem treniram. Treniram. Čokoladu. Jeste. Tri put nedeljno čokoladu. Jeste. I kako izgleda sad, izvini sad te mene. To je u stvari. Ja želim da čujem kako izgleda trening za čokoladu. Nisi lepo izrazio, ali da, trening za čokoladu, to je radionica. Dobro. Gde ti od čokolade praviš razne stvarčice. Naravno, sve je jestivo. Skulpture. A ja mislim to ovako. Ima, pa i toga ima. Pa šta ćeš da radiš sa onom sivom čokoladom? Pa ajde, mogu ja to da se upišem. Možeš. A da nisam kuvar. Možeš, naravno. Pa ja želim tamo. Znam da želiš. Kad dođeš s tog treninga, jedini je problem što prvo svratiš u prodavnicu ili tamo pokupuješ sve one čokolade i onda kreneš kući da spremaš. A šta spremate? Naprimjer, učiš kako se obrađuje čokolada. Kad kažem obrađuje čokolada, znači nije ono kao stavi na ringlu kad hoćeš da je rastopiš i tako dalje. Temperatura prostorije u kojoj se radi sa čokoladom ne sme da pređe 27 stepeni. Šta? Pa to, da. Da, ne sme da pređe 27 stepeni i onda našano sve to stručno kad ti kažu. Moraju uslovi da budu. Da, i onda se tu često spominje temperatura tela. Jer čokolada najbolje se topi... Topi, to si ti pričao u rukama. Tako je, na temperaturi tela. Jao. I sad, prave se uglavnom, na primjer, one tanke čokolade, praline, znaš, ono uvek te zanima, jo, kako pralina, ako ulaziš u razmišljenje od toga. I onda praviš debljine čokolade, što je opet interesantno. Zanima me ono jaje, čokolada, to kako se pravi. To su kalupi, jeste, to su kalupi. U stvari, šta je najbitnije? Najbitnije je da naučiš kako najispravnije da otopiš čokoladu. Otopiš i koja gustina, jel? Jeste. I kalupi su pola jajeta. Kalupi su pola jajeta. I sad napravim dve polovine i kako ih spojim? Zalepim isto čokoladu.
čokoladom. Ili zalepiš čokoladu, međutim imaš neko veće grejno telo i onda to recimo tu polovinu jajeta. Stavim, spustim, samo pa staviš malo onako se rastopi, zalepiš i onda rukama onako... Stvarno? Da. E, a dobro, a Kinder jaje, mislim, to sigurno postoje kalup, pa ne može, to je svetski, kalupi, ono... Kalupi, mašine, imao sam priliku čak i da vidim tu liniju, to je... Znaš šta bi volala? Vola bi da to naučim i da dođem svojim dečacima kući i da nađem te kalupe za velika jaja i da mi pravimo jaja. E sad, i ti kalupi moraju da budu od... Čega? Rosvaj? Ne, nikako rasvoj. Ide kao neki nešto dobro, ide u zamrzivač. Ide u zamrzivač, ide u frižider, pa onda recimo silikonski kalupi su dosta interesantni. Praline, interesantan je kalup za praline sa malom rupicom unutra. Da ti možeš opet onako unutra da stavljaš tečno ovo, tečno ono da puniš. Jao, znaš šta bi ti mogao? Ti bi mogao jednom da dođeš kod mene. I da napravimo master klas. Da, sa mojim decom. Nikako. Što? Pa ovdje je malo nezgodno zbog toplote. E, ali kod mene kuće da dođeš i sa mojim decom da pravimo haos, da napravimo. U, to bi bilo interesantno. Prvo što je ovaj sve to jestio. Zamislite Rašu koji dođe sa dvoje dece da pravi. Ne bi ništa od ti jaja bilo, verujte mi. On bi već se prebacio na traktor. On bi već bio na traktor. Bilo bi, ajde sele, ti završi jajci, idem ja na traktor. Da, tačno. Dobro, 5 minuta, da. Super. Što si mi dao dobru ideju. Da, to oni će odlepiti. Djeca samo jedu jaja. Ali oblici, pa listovi. Znaš ti kako je to sve jednostavno? Ti ono kada vidiš to negde kao ja, wow. Dobre, su to većinom kalupi. Jesu kalupi, ali imaš malo i tehniku, imaš malo snalaženje. Naprimjer, kako ćeš list da napraviš od čokolade, a nemaš adekvatne... Evo sad zamišljam kako bi mogla da napravim otvorenu školjku, čokoladu. To bi pre... To su ti kalupi. To je kalup. Ali, na primjer, list se radi bez kalupa. List? List, da. Evo, recimo, pek papir, staviš onako u kašiku čokolade. Izdigneš ovako papir i ono krene da se sliva. U tom momentu slivanja trebaš samo da nađeš nešto adekvatno da tako i ostane. Da taj papir spustiš da on bude talasast. Joj, Rašo, to je posao, izvini, ljubite. No nije jednostavno, nego sam ti samo komplikovano objasnio. Posao je to, molim te. Kažete, gospođo. Je li ovo dovoljno kompaktno? Jeste. Ili nije. A gde je paprika? Ali iskreno. A gde je oliva paprika? Stavila sam malo. Nema malo, to mora da... Mnogo. Jel? To mora da bude crveno... Kod snajke se crveni i narančasto. Ali ja... A vi ne biste tako. E, ajde ovako, gospođo. Ajde vi ostavite onako kako vi mislite da treba. Ajde, pusti da probam. Ipak je to lagano... Super. Ajde, možda i neće biti baš ovaj ukus. Nije ništa pogrešno. Nije ništa pogrešno. Ajde, ostavite ovako, baš hoćemo da probamo. Vi takav ukus pravite. Nije ništa to pogrešno. Da. Razumemo? Mislim, paprika je za malo jača oleba. Ne piše nigde da mora da bude crveno. Za jača jela, ja, tako. Jača jelo, malo ide boje i tako dalje. Da, tako sam mislila. Možda malo staviti. Kapama joj je malo bez crvene paprike, pa traži još nešto. Snajka, servira, bravo. Bravo. Samo komentarišem. Dobro. A vi polako isto, tako. Vadite vaše tanjire. Kapama je jedno lepo prolećno jelo koje je onako, tu je još uvek na izmaku između zime i leta. I onda je tamo vamo. Ne sme da bude ni prejako, a ne sme baš da bude ni lagano toliko. Da. Evo ga. Evo, sad ste dobili... Mogu da isključite. Blaže i jače. Možete. Isključite, ja samo da uzmem. Samo gore, oko na ravno tako da vam bude. Evo ako. Eto ga. Hvala vam. To je to. Dakle, još 3 minuta do kraja, njih dve serviraju. Kuhinje su čiste, samo malo tu vodu sredite, obrišite. Bravo. Boga mi vama dobro ide. Seko, Raša... Još to lepo izgleda. Još 2,5 minuta. Da. Rašo, ovde tako lepo ovo izgleda. Jel da? Pa da. Ja bih ovo nazvala kreativni haos koji mi se dopada. Pa da, pa što? Pa ništa. Rustika? Tako je. Slažem se. Pa to jeste, pa stvarno. Slažem se, apsolutno. Gulaš, kapama, kako može drugačije da se servira nego kao kreativni haos? Baš tako. Imate još 2 minuta. Servirajte, požurite sa serviranjem, gospođo. Ovo će i Raši. Što se ne servira kao... U koje tanjire? Evo ovdje imate... Dobro, poklopac. Što se ne servira kao da nije ni spremljeno, razumete? Što se ne servira kao da nije spremljeno, da znate. 2, 4, 5. Evo ga 6. Evo 6. Servirajte brzo. Imamo još minut. Gde vam je flaša, ne li imate flaša?
Snajka, sve obrisano, a? Da, bravo. Može. Dobro? Da. Sve je gotovo, tačno minut pre kraja. Proglašavamo da je vreme za degustaciju. Ju. Znači, top topova. A rezultat je mogao biti bolji? Da. Znaš kako su ove majke komentarisile? Te fali ovo, te fali ovo i onda kako su završile, nastavile da jedu. Da li se sve vaše ćerke zovu? E, ovo će da pogodi. Na slovo M. Prijatno, majke, prijatno, Rašo. Prijatno, hvala, Seko. Prijatno. Ajde da probamo i kreativnu kapamicu. Ju. Pa dobro. Hvala. Hvala. Molim. Idemo kod Jovane. Prijatno, snajke. Prijatno. Hvala. Hvala lepo. Vidi ti, Jovano, jesam ti dobro objasnila. Kreativni haos. Da. Pa to bilo to. Pa tako, prilike da. Kao moja mama, bukvalno. Za prva liga. Jovana vešta domaćica. Dobro. Probali smo oba jela. Da čujemo šta kažu majke, a šta snajke. Snajke, kako se snašla Jovana? Aleksandra, izvoli. Snašla se super, sve je preukusno, svaka čast. Fenomenalno. Dobro. Znači, top topova. Dobro, Kristina. Perfektno, ja sam oduševljena, preukusno. Lepo, Đorđina. Veoma lep i bogat ukus, ništa ne fali, sve je savršeno, to je sve. Jovana, ovo je bilo kratko i jasno i, boga mi, kvalitetno, jel da? Tako je, devojke su sa tanjirima pokazale sve, tako da ja sam prezadovoljna. Hvala, devojke. Zadovoljna si svojim, jel? Tako je, tako je. Super. Jovana je zadovoljna komentarima Snajki. Da vidimo da li će i Stojanka biti zadovoljna komentarima majki. Komentarima Snajki sam i više nego zadovoljna. Vidi se da su bile prezadovoljne, tanjiri su bili prazni. Da čujemo šta kažu majke. Biserka, izvolite. Više sam uživala u majkinom kuvanju nego u svojoj degustaciji. Stvarno? Ako me razumete. Razumem. Znači da ste očarani. Hvala. Dobro. Dakle, dobar proces, a rezultat je mogao biti bolji? Da. Bravo. Dobro, hvala. Mila? Pa ja sam očarana kako je majka bila smirena, pedantna, konkretna. A što se tiče jela, je bilo malo belog luka, malo bibera, meso je bilo malo, još je trebalo da se skuva i bilo je dosta slano. Ali u paketu, okej. Okej. Okej je, dobro. Hvala, Mila. Mora da Irena, da vas čujemo. Pa ja ne znam šta sad da kažem. Bilo je fino i solidno jelo. Dobro što kažeš, malo začinjenje jače, ali dobro je bilo i samo malo kiselog mleka da je stavljeno, bilo bi super. Pa bilo je kiselog mleka, možda ali još malo više. Ali kisel možda. Aha, dobro. Dobro, Olivera? Mene isto fascinira njeno kretanje u kuhinji, kao da je u svojoj kući, tako sam utisak imala. Sve to polako, na tenane pere sudove. Jelo? Jelo je okej, mislim, lepo, okej. Malo je slanije, fali mu bibera, da bi bilo onako pikantnije. Ali sve u svemu, lepo je, ukusno, može da se jede i ja ću završiti ovo. Bravo, naravno, završite, izvolite. Hvala. Dobro, šta kažete, Stojanka? Ste zadovoljni? Pa, zadovoljna sam. O ukusima se ne raspravlja. Svaki ima različite ukuse. Jeste, da. Prema tome, ali jeste ovo vi zadovoljni? Drugo mi je... Da, zadovoljna sam. Bravo. Sa njihom ocem. Bravo. Ali šta ste li kažete, ovo drugo šta? Pa, stvari ukusa, a više mi se sviđa sveukupan utisak. Aha. To mi se više... Da. I vaš... Da, normalno. Njihov utisak tačnije o vama u kuhinji. Da. Dobro. Da.
Čuli smo komentari Majki i Snajki. A sada ćemo ponovo ugostiti Mladena. Ja mislim da su oni više mi dali ocene, više nego što sam ja mislila da ću da ima. Mislila sam, bila sam pod velikom tremom. Legendo, prijatno. Hvala. Izvoli, degustiraj. Hvala. Probat ćeš oba jela. Mm-hmm. Prvo ćeš reći koje jelo po tebi je bolje. Mm-hmm. A onda i šta misliš, koja od njih dve je pravila to jelo? Znaš što znači repeta? Da. E, ako ti se sviđa, ima i repete. Da, znaš. Šta znam, ne znam. Znaš kako su ove majke komentarisile? Te fali ovo i onda kako su završile, nastavile da jedu. Da. A sve im fali. Dobro? Ne, eto, meni je... Ko je bolje? Ko je pravio? Žena. Ja po boji znam da si pogodio. Jel? Da. Pogodio si, dakle. Bravo, Mladene. Hvala. Jovana, budi ponosna što je odabrao tebe. A mi prelazimo na kviz. Pitali smo Stojanku. Koja od njih dve bolje kuva po tvom mišljenju? Koja od njih dve bolje? Pa sad to je nezgodno pitanje. Nije nezgodno, brate, reci. Šta je rekla Stojanka? Tako je, bre. Tačan odgovor. Pitali smo također Stojanku. Da li ti priželjkuješ četvrto dete? I da li priželjkuješ da to bude sin? Šta je ona rekla koji stopa? Da. Tačno! Sad nema izgovora. Da, što mi tu muljala, sva što pričala. Da, jel? Da? Ali pre svakog odgovora sekom prvo pogleda nju, jesi primetila? To, već sam pocrvenila. To je ljubav, Rašo. To je to. Još jedan tačan odgovor te deli od dnevne nagrade. Ajde, Rašo. Slušaj, dobro. Pitali smo Jovanu. Dobro. Da li se sve vaše ćerke zovu... Evo, ovo će da pogodi. Na slovo M. Jer ste želeli da se slaže u svoje ime Mladen. Da. Tačno! Tri tačna odgovora. Dnevna nagrada je vaša. Bili ste divni. Bravo. Bravo. Tek smo na sredini nedelje, ali ja sam se nešto umorila. Seka je odlučila da malo prisedne dok se pozdravljamo sa vama. Vidjet ćemo šta nas čeka sutra, a do tada odmorite vi. Prijatno! Prijatno! Moja ocena je 10 zato što je sve bilo preukusno. Ja dajem čistu 10-ku jer Snajka je pokidala sa jelom. Snajka je dobila od mene ocenu 10 zato što mi se jelo previše svidelo. Dala bih Snajki ocenu 10, veoma mi se dopalo njeno jelo. Dajem ocenu 9 zato što me oduševila načinom pripreme. Ja dajem ocenu 9, dajem ocenu 8. Ja ću dati osmicu. Kuba majka, Kuba snajka.